šešelj ne pitove kači. Da. Pio je šešelj ovdje prošlog utorka. Znam. A znaš, ja sam znao, mislim, za tvoje nastranosti, ali da zoveš budale, to stvarno... Što? Molim? Što? Znaš šta je problem sa gospodinom? Što on misli da je ovako autentičan i tako da je. A znaš što njega najviše ustaje povređuje kada se mi svađamo? Pošto je me nešto izvređao, bio, imao je neke egzaberacije svojih nativnih... To sam i ja pomislio. Jeste bili nekad vas dvojice u istoj emisiji? Nas dvojica? Da. Šest puta. Šest puta? Šest puta. Prvi put smo bili 1. novembra 1991. godine. Uf. Ja sam rođena. Da. Ne te večeri kao. Nije iz te veze. Ne iz te veze. Sve, sve. Jer da jeste, ja bi vam bio tako. U svakom slučaju. Kako se lijepo sve. Sve u svemu. I onda smo mi imali... Zoran Ostojić je bio medijator na studiju B. I onda smo nas dvojice imali 2 sata TV duel. Ja mislim to prezabavno. Pa... Ja mislim prezabavno. Pa, bilo je... Možda se vi ne volite i to, ali mislim da na kraju tog kruga postoji neka čudna nit. Ali, razumeš ćemo što ću kažem. Da je fenomen da su ti razgovori, vjerojatno... Pinokio. Okej, u redu, Đepeto, hvala. U redu, stavit ću, onda moramo na EPP.